Dobar dan svima i lep pozdrav iz rasadnika Mihalek. Danas ćemo da vam pričamo o kuglastim tujama globosama. Postoji zelena, to je tuja Woodwardi, i žuta koja se zove tuja Golden Globe. One dostižu visinu od 1,5 do 2 i širinu do 1,5 m. Najčešće se sade na ulazima pojedinačno, ukoliko su u pitanju manje površine, ili u grupama po 3 sadnice ako su veće površine. Ovdje je rastojanje 1 metar između žutih globosa. Sa 3 tuje mi smo razbili ovu ivicu i to izgleda veoma dobro kada biljke dostignu određenu visinu i širinu. Ukoliko želite tuje da sadite u redu, pravite rastojanje između njih oko 1,5 do 2, zavisno od toga šta želite. Da li da se vidi svaka za sebe ili želite formirati živu ogradu od ove biljke. U tom slučaju sadite ih na manjem rastojanju. Dobra kombinacija će biti i 2 loptaste tuje sa tujom smaragd ili bilo kojim drugim kupastim četinarom koji raste iznad 3 metra. Za tuje je najbolje da ih sadite na sunčanom ili polusenovitom mestu, a kada ih posadite morate ih redovno zalivati jedno prve 2 godine. Nakon toga one i ne traže neku posebnu pažnju. Uglavnom se orezuju u aprilu i krajem septembra, da bi im forma bila lepa, gusta i kompaktna. Tokom jeseni unutrašnji deo tuje izgleda ovako. To ne treba da vas brine. Ovo je normalna pojava i bitno je da biljka sa spoljašnje strane izgleda zdravo. Ona veoma dobro podnosi gradska zagađenja i niske temperature, a odlično su se pokazale i u uslovima kontinentalne klime. Toliko od nas za danas. Lep pozdrav!